sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Teška saobraćajna nesreća dogodila se jutros na području Obrenovca. Nesreća se dogodila oko 10 časova na magistralnom putu Obrenovac-Ub kod mesta Stubline. U udesu su učestvovala dva teretna vozila, dva motocikla i jedno putničko vozilo. Više osoba je povređeno, a za sada potvrđeno je da je jedna osoba preminula na licu mesta. Na licu mesta su ekipe hitne pomoći, vatrogasci i policija.